I gdje smo stali? To je mene, to je moje, daj mi! Šta si dobila? Neću ti kažem. Treba mi kap, molim te, kak se to napravi, ja bi to isto htio imat. Idi, klikni tab i onda ideš hrana, empty cup, treba ti 4 plastike. Ajde, daj im sad moj kap. A ja nemam 4 plastike, tako da ti ja sam slobodno ja, napravi. Napravit ću ja svoj kap. Uglavnom, Blode, vidiš, imamo ovdje research table, vidiš? Čekaj, da vidimo. I sjećaš se onaj blueprint koji sam ja dobila i sad ja ću taj blueprint... Pasam, čekaj. Šta si ti napravio? Dobro, da, blueprint i... Ništa, aha, okej. Okay. Ne može s njim ništa se radi, već znamo. Mm-hmm. Aj dok ti to skontaš, ja ovdje pecat stvari malo. Kak sam ovo profulo? Barrel sam našao, gledaj sad ovo. Joj, kad dobijem 2000 plastike sad, gledaj ovo. I ovo isto, to sve moje. Jednu plastiku! Još mi jedna fali za kap. Nemoj da praviš kap, pa imaš moj. A jesi ti sebi napravila već? Da, naravno, cool, cool. Gledaj, dajte ti čuti sad lepo i pecaj ribu, jer nemamo. Čekaj da popijem, žedan sam ti. Ti stvarno ne shvaćaš. Da vidimo šta nam treba za... Ne znam, što bi što mnoge da radimo? Paddle. Sail možemo napraviti, čovječ, ono da nam ide u smjeru kojem želimo. Ima toliko dobrih stvari. Vidiš? Ovo, bolje, svidit će ti se ovo. Mi doslovno imamo jedan sa jedan imamo ovo i ti već krećeš drugi kat. Ma predivno. Prošla sam sam svoj scrap. Okej, ništa. Hvala ti na tronu što si napravila za mene, idi dolje sad radi. Šta? No? Ovo je moje pecaroško mjesto da se razumijemo, tak da ja ode pecat i ne smetaj me više. Ne. Šta ne? Idi dolje, radi, ja pecam. Ne. Ma šta ne, idi, radi dolje. Ja, evo ga. Nešto mi treba, mi hrana. Evo, ja ti pečem ovdje hrane još. Vidim, super pečeš. Pa nisam imao šta za ispeć da sam pustila ovdje ranije, ja bi ispekao. Eno ti tamo milijun barrela dolazi. O, jedan profulani. Zašto tako hodaš čudno? Zato što gladujem, Blode, jer me ne hraniš, a ti si ovdje naš pecaroš i kuvar, a ništa, nema hrane, nema. Ja nisam rekao da sam ja kuvar, ja sam sam pecaroš. Ti da ovaj barrel uzmeš ili ne? Hoću ti moj barrel, molim ti da ne diraš moj barrel. Oooo, vidi, ova ribica, i ja sam malo sad gladan, pa ne... Ne, nemoj da mi... Uzela si ju. Kako sad da pojedem? Pa ne možeš jer je svježa još uvijek. Hvala se mi. Svježu si pojela. Nije svježa. Je. Ja sam pojela kukt, ne znam za tebe. Ne možeš da je uzmeš dok nije kukt, tako da. Okej, onda cool. Onda si taman, taman si. Molim? Molim? Šta si rekla? Šta sam rekla? Nešto si rekla, hvala ti, ništa ti. Dobro, pamti pa vrati. E, gledam šta sve možemo da napravimo. Imamo ovaj research table, ne znam šta da radim sa research table. E, tu blueprint stavi blueprint onaj tu. Ne, probala sam. O, researchala sam plastiku. O, jel sad možemo napraviti iz čista zraka? Ne, sad vidimo šta sve možemo da napravimo iz plastiku. Aha, šta možemo napraviti? Moramo da researchimo sve, evo sad ću stol. Jel bi to i ja možda trebao researchat ili samo ti? Ne, zajedno mislim da. Bukvalno researchaj sve što je, to jest ja ću da researcham sve što imam. Aha. Ti ne moraš ništa, Blode. Jel to košta nešto, jel? Jel imamo, jel mi to plati? Da, mislim da izgubimo ono što rizičamo. Ne! Bacio sam si hook dolje. Hook sam bacio dolje u vodu. Ne, pa nemoj ići po njega. Eno ga, našao sam ga. Evo ga. Pojede me. E, znaš kako je bilo lepo gledati to odavde? Nije bilo. Samo je skočila kao golman. Ti si bio lopta, a ona je bila golman. Tako je skočila sa strane, samo whoop! Da, ne pokuši. Empty bottle. Empty bottle, to nam treba. Empty bottle? Ne, help me! Okej. Nego ja ću da si napravim water bottle, a ti radi šta hoćeš. A kak se to pravi? Ne mogu da si napravim. Vine goo, kako se dobija vine goo? Vine goo. A, nemamo još uvijek. Nemamo, to još uvijek istraženo. Blode. Molim, Blodovo. Istraži. Ovako, znači, treba nam... I znaš ti šta, ajmo spavat. Jer, o, niš ne vidim. Ništa. Šta imam, tepih. Ja ne vidim, šta imaš? Ja sam napravila tepih. Ajde, spavaj, kad se probudiš, vidjet ćeš tepih. Eto, nadam se da hoću nešto vidjeti. Pa i dalje je noć, i dalje ne vidim. Vidjet ću. Ne, budimo se... Super je. Evo ga, ostrvo.
samo što mislim da ne idemo prema njemu. Nego ne znam kako da stavljam pod na spratu. Ne možeš ovakav, trebaju ti oni kao drugčiji podovi, zato što ovi imaju plastiku ispod da plutaju. A ovi gore ne trebaju imat plastiku, kužiš? Ja, kak da ovo fiksamo dolje? A treba nam dvije daske, ali možeš to fiksat, taj jedan, ovaj ne, tu? Ne, pokušavam da stavim wooden floor, ali ne znam. Ne možeš da... Ubi! Jesam ti ja rekao da fiksaš to? Ubi! Ne, neću! Ne, ali ne da mi da stavim. Zato što je prenisko, pa prenisko je, moraš još jedne ljestve gorić. Ja bi ovdje doslovno glavom udaro, ne možeš tu staviti. Ne možeš, prenisko je, shvaćaš, prenisko je. Ne shvatam, objasni mi bolje. Bolje. Znači na koji ja razumem, ajde. Uga buga buga uga buga. Aaaa, pa što nisi tako rekao? E, pa to. Ej, umirem. Ja mogu da izađem. Umirem. Umirem! Ne! Okej. Okay. Znao da me ubiješ, ja umiram od gladi, treba mi hrana. Ja sam sviđam kad si zadnji put ti jeo hranu, ja sve pojedem i ti dalje nisi gladan. Eee, nemoj tak sad, nemoj tak. Ne! Umirem na jajku, i ti nazad u neku drugu igricu, bolje će ti. Ej, reći, Blodmaster. Ti bez mene ovdje ne bi jedan dan izdržao, nemaš pojma šta. Da, izdržam 4 godine doslovno, tak da... No. Ja već u Velegradu, ja bio na Tilted Towers već sad, a ti... Reći. Ne znam šta je Tilted Towers, ja ne igram Fortnite. Ne igram ni ja Fortnite, ja kad sam zadnji put igrao Fortnite, tad je bilo Tilted Towers. Ja ne znam šta znači Tilted Towers, ja ne igram Fortnite. A, Tilted Towers, to je nešto drugo, to su ti ono subtitlovi, znaš, kad se gleda film, ta. A, da. Ne znam ja šta je to. Ja čekaj. Uga. A, okej. Vidi kako sam ribicu slatku uhvatio, vidi. Ajde. Pojedi, ajde. Peci je. A de napravi još ovog za peć onda. Neću. Ne, pojao sam ju slučajno. Kad su glupe kontrole, bez veze su... Ja sam Blodmaster, glupe kontrole, ja ne znam ništa da radim i krivim kontrole, Blodmaster, a... Ono je barrel moj, tak da znaš. Tako da znaš da mi ne diraš barrel, tako, hvala na barrelu. To je moj barrel. I ona isto barrel, ja moj barrel! A ti da je moj barrel. Znaš ti šta, ja sam pojao ribu. Eto, da znaš, tek toliko. Pa šta da ti radim? E, ali ostali smo bez fishing roda. Napravi ga, hoćeš da ti ja napravim. Ne. Sve okej, ja ga napravio sam, cool, imam novi. Znači opet pecanje, ajmo pecat još. Pa šta drugo? A už ti malo pecat, a da ja ovo tu sređujem, a? Gle, ja radim važni posao, tako da ne zanimaš me. Haha, ništa, dobro. Čak i ništa važnije od mene. Ne, gledaj kako je važan moj posao, vidi sad ovo. Ajde. Vidi što sam ulovio! A mislim da to ne možemo da ispečemo novo malo. To je moje! To je... Gde ti držu rukama, molim te, da vidim kak izgleda. Čekaj, samo da napravim. Ja radim važan posao za razliku od tebe. Ja radim važan posao za razliku... E, nemam više. Ja već imam. Vidi kolika ribetina je! Glavo. Zdravo. Pojela sam. Oba dve slučajno. Ti shvaćaš da smo tu ribu mogli jesti ono 6 dana doslovno? Ne. Da nam je to mogla biti hrana za zauvijek. Ne, nije mi jasno. E, ali imaš scrap. Ja imam scrap. Imam, ali se bojim na šta ćeš ga potrošiti, eto. Ne, nisam. O, pojede me! Ako, potrošila sam jedan scrap na research. E, ne mogu ovu vodu. Aha, nije se još ispekla. E, depo, ovo! Ovo, uništi ovo! To, aj to! Što ti ne bi napravio spear? Puku mi spear. O, jedan scrap sam nešto uberala. Sigurno postoji bolji način da dobijamo scrap, ali da? Molim? Sigurno postoji bolji način da dobijamo scrap. Prilično sam siguran da ne. Makar za sad. Ne, maznila si mi. To je bio moj nešto. Ovo je moje. Pa ja ne mogu vjerovat. Pa kad nemaš pojma. Ja znam da su moji skillovi nevjerovatni, ali ti stvarno nemaš pojma. Zašto si bilo... Ej, idu 2 barrela, vidiš tamo da jedin. A, moja barrela, da, sam. Okej, uzmi slobodno, bilo bi mi drago da ti jednom uzmeš barrel. Ej. I što je ovo komplicirano, već sam jednom popio slučajno ovaj... Nije slanu vodu. Nije to liko. Jeba, klikneš i ode, gotovo. Doviđenja, gospodine, popili ste, mislim ono. Ona, 2 barrela, molim lijepo. Napokon imam novi spear. Evo, 1 barrel je moj, idemo odmah drugi. Da, naravno. Evo, drugi barrel je moj, tako. Mani scrap. Eto. Imam 3 komada, ali ti to dosta? A šta praviš? Da. Vidjet ćeš. What? Ne! Šta?
Htio sam da pokupim i legla sam u krevet. Okay. E, ali imaš 10 plankova. E, men treba, žao mi je. Ja trebam wooden spear. Ja pravim... Ne treba ti wooden spear, imam ga ja. E, napravio sam ti 3 planka, izvoli. 3 planka. Napravio si mi 3 planka. Da. Evo, još jedan treba imam. Ti, evo, još jedan imam. Evo, 2 planka još, izvoli. 2 planka. Evo. Ok, hvala. Tako. Idemo ovdje još jedan. Da, krefto sam ih i, mm-hmm. i kupio. Kupio, bio sam u trgovini. Da, na benzinskoj. Pay to win. Pa to sad nije bitno. Nisam znala da su dobili benzinske u ovu igru. Ma da, pa a šta misliš kak mi sad putujemo? Pomoću vode koja nas gura. Ne, krivo. Gdje hoćeš da bude sale? Šta je, sale si napravila. Tu gore, tu, ovdje. Ovdje, tu gore. Tako. Ne može da bude tu gore, nije moguće. Pa ko ti kriv? Mislim da sam ga napako krenula. Beryl, pravo ispred mene. Gdje? A, ja ću. Joj, u ovom će biti zlato, prilično sam siguran. Tu, idemo, zlato. Yes. Da, zlato. Da. Ok, vjerujem ti. Pa zaš mi ne bi vjerovala? Što tak čudno šetaš? Da je normalno. Tup. Gle sad, imamo ovo, gdje hoćeš ti idemo? One, čekaj da, idemo prema Berylima. Vidi Beryle tamo, idemo prema njima. Baš ti ne radi ovo nešto. Radi, idemo prema njima. Cool je. Znam da je cool, kad sam ga ja napravila. Ne, nisi, ja sam. Ne, nisi. Gdje, koliko treba ovoj vodi da se ispeče, čovječe? Ubila sam, mislim, žive i dalje, ali ja sam popila bila jednu vodu koju sam sad stavila. Gle, ako vidiš neko ostrvo, reci da idemo prema njemu. A šta ti to jedeš? Ajde stavio još neku ribu. Jesi, stavio sam. Sam sad je problem što nemam više riba, pa ono, sad čekam doslovno da ih napravim. Da ih napravim, nek da ih uberem! Da ih sponam, da ih upecam, tako je, to je bila riječ. Ja sam pojela beetroot. Odakle ti beetroot? To smo trebali sadit! Ja sam ga pojela. E, imam potatoes, možemo da posadimo potatoes, čekaj. Molim te. Zašto vidio sam evo da ima onaj neki boks za sađenje? Evo ga tu. E, to, ajde posadite krompir sad unutra. Eto, imamo 2. Bravo. Si ponosan. Ne, jel mogu lišće posadit ovo unutra? Ne. A, treba svježu vodu. E, nemoj me zezat da ćemo i to morat sad zaljevat vodom. Čekaj da idemo, treba svježa voda. Evo ga, water crops. Evo ga, ja povoterirao to. A što nisi... Okej, okay. Stavila sam ja salt water. Pa dobro, nisam mogu iste sekunde. Stavila sam ja, u redu. Stavila, znaš. Okej, gle, u redu, stavila sam ja. Nisam mogu iste sekunde. E, ostrvo! Gdje? O, ovo to je veliko ostrvo. Cool. Idemo direktno na njega. Beryl, moje. To je moj Beryl. Sram te bilo, ukrala si mi Beryl. Izvini. Opet sam, dobila sam još jedan bit, tako da posadit ću ga. E, posadi ga na ono jedno mjesto, da. Ako odemo da spavamo, šta ako ne budemo više pored ostrova? Ja spavam, laku noć. Imam osjećaj da ću da se pokajam kad se probudim. Ne, ako to dobro, vidiš. Ako dobro je dalje to ostrovo. To je zapravo ja samo vreme. Sad samo zajedno umiremo, razumeš? Ne, ja sam imao dovoljno stvari. Ja sam da ja se popijem od vodice. A ja sam tamo popio vodu. Popio si moju vodu. A nije tvoja, ne, to je zajednička. Ja pravim svoj purifier i nemoj da ga diraš, moj. Ja pravim moj purifier, gdje je? Ja sam svoj napravila, ne diraj mi ga. Okej. Okay. Znači to je moje. To je moje? Znači 2 purifiera za sebe imam. Pa ne mogu, kako sam ja sretan čovjek, ne možeš vjerovati, ja sam presretan. O, vidi ovo, izrasli mi krumpiri. E, treba nam anchor, nice, da nam ne ode ovo naše. Aaa, i to se može napraviti, a? Čekaj, glavo. Evo ga, plantao sam potato. Još jedan. A ovaj sam ja dobio. Vidi, imamo jedan viška potato, izrasli su. Okej, ja jedem. Pijem. Trabi. Možeš ovdje stav plenkove, ovdje kod ove ribe. Mm. Kako ne možeš? No. Pa, mislim, dobro, nemoj, šta da kažeš? Beryl, uzela sam ga, nice. Dva bita. E, zašto se mi pomeramo dalje od ovoga? Zato što si u krivom smjeru. Nisam ja, nego su spavali, ajkova. Ti si kriva za sve. Uzmi Beryl. Uzela sam. O, evo ga, konačno. Da, možemo da napravimo anchor. Možemo. Nemoj da ga koristiš što je one time use. Anchor je one time use. Da, ovaj, nemoj da ga diraš. Aha. Okej. Okay. Sad pečemo krumpir isto. Ali ostav meni jednu stvar, pošto sam ja baš gladan. Da, okej, okay, hoću. Dobro. Ja ti nemam razloga ne vjerovat. Ajde, ono, popila sam i tvoju svoju. Ne znam zašto me to tako uplašilo. Pa, uglavnom, popila sam i tvoju svoju vodu. A, cool. Daj, neee, ba... Aj, molim te, stavi onda ovdje u purifier. Mi stavi plankove. Ah, stavim se.
Ne inzistiram, ja to očekujem od tebe. Zašto neće? Možda napravim još jedan sale. Zašto neće? Šta? Pa neće, vidi. O, evo ga! Oh, vidi kako dobro izgleda kuhani krumpir, to je spečeni krumpir, vidi. Super, imamo veće probleme. Ne, nemamo. Gdje je pedal? Ja nemam pedal, ti si ga polomio. Daj mi 4 plenka. Nemam plenka, nemam ništa, ja te molim za plenkove cijeli dan. A šta ima na tom otoku uopće, nema ništa. Idemo na otok. Ima gore jedino neka ptica mi se čini, to je to. Ptica, ubit ćemo. Da. Ne, nećemo, jadna ptica. Ubijamo pticu. Ne. Gledaj, nekad da bi preživjeli moramo da ubijemo pticu. Jesi ti ptica? Dobro, hvala si. Daj mi ga, treba mi za pedal. Aj ti izvoli. Nosiš to na podu, nosiš to na petak. Ne nosim, lažeš. Ajde, pedaliraj. Opa, pa bode to! O, okej. Okej, ovo i to ide, vjerujem. Okej, okay, idi za sail. Dobro. Stavi ga malo na levo. Malo samo na levo, da se ne zabijemo. Kužim. Okej, okay, evo ga. Okay, koliko tako se kombinira kao, kužim. Sad ga vratim. Ne, puknut ću mi pedal. Pretpostavljam šta radiš, u suprotnom smjeru od ne, mene. Ne, nemaš ti da pojma ništa, ti niš ne znaš. O, da. Ti ne znaš ništa. E sad, anchor, baci anchor. Ček, tamo dođi do tog, do tih eukaliptusa. Okej, okay. Ne, nije. Baci nije anchor. Baci anchor, brzo. Kak da bacim anchor? Joj, ne mogu, nemam hrane, nema vezi. Pa daj, o, što sam ga šikneš, a? Da. A to je stvarno cool, to je stvarno. Pretpostavljam, ti si igrao ovu igricu, ne ja. Ne, ja sam to igrao kad je u Alfi bila, tad nije A od Anchora postojalo. Yellow flower imam. Zvatik dođi, imam cvjetić za tebe. Imam cvjetić. Ajde, gde? Da, ja idem da radim važnije stvari. Evo ti cvjetić, vidi. Za tebe imam, hoćeš bijeli ili žuti? Beli, ja sam snovati. Aha, evo. Viš kako sam ga lijepo izapakirao. Eto. O, hvala, i šta sad? Van poed. Gled bode, hvala ti, ali nama treba hrana. A šta će mi hrana? Ne cvet. Zašto? Ne. Koliko ja znam, treba bi da možemo tu vodi pored ovoga da skupljamo kao resources. U, evo, našla sam. A imaš možda plenkova slučajno? Čekaj, ne, nemam. Skupljam resurse, imaš pod vodom. Kako pod vodom? Gledaj, dođi. Čekaj sam. O, našao sam tu nešto ispod vode. Da, uđeš u vodu i onda imaš sa hukom udaraš i dobijaš. Ja metal ores i scrap sam našla i sand. O, ti si tu gdje sam ja bila. Da, cool, našao sam. Zanimljivo. Oh, auspuh sam našao, kak je auspuh od auta ovdje dobiješ došao? Da, gledaj, od broda. Brod nema auspuh. Od broda, to je auspuh od broda. Od bloda, aha, dobro. I ti si samo ljubomoran. Evo me. Gdje vodi ova pećina? Ti sam ja ošao. Gdje vodi ova pećina, vidi? Mislim da je vodi negdje. A moguće, ali ko će ga znati? Men samo treba, isključivo sam drveta, niš drugo ne treba mi u životu. Zašto? Zato što želim drvo. Ja, molim te da mi daš drvo. Drvo. Hoćeš mi dati drvo? Našao sam neki boks, neki crate. Cool. Oh my god, dobio sam milijardu boltova, glass, planks, imam plankove za tebe, 3 planka. E to, ajde. Samo ja da izađem odavde sad, čekaj, ne znam. Hoćeš se ti utopit? Ne. Nećeš, a? Ok, ovdje to sigurno. No, ovo nije izlaz, jeste, ok, vodom. Meni je malo problem što, imam previše stvari. Stavi ih u chest. Da, hoću. Aj, kod ne pada blood, haha. Čekaj, sad će nju riješiti. Gotovo. Gdje otišla, odnjela brod, dobro. I to gle koliko, evo ti plenkovi. Da vidim, gdje su ti? Ja sam zapravo korisne stvari našla, znaš. Jel imaš možda još koji plank? Ne, to sam našla. Fali mi dva. Za šta? Za nešto, pa nije bitno, pa daj. Mogu ja tebe jednom iznenaditi, mislim, stvarno, e. Ne. Ne mogu, dobro. Onda ja ode pecat. Ćao. Ćao. Ok, pod hitu nam treba clay. To se tebi čini, nije to uopće. Mene jede ajkula mi se čini. Beži onda. Ma neće meni niš biti, to sam ja tak namjerno. Nemaš pojma gdje si me sad, kako ja sve znam. Ja sam tu gore, tako da ima svašta svega i... black flower, našto svakako cvijeće. I ona nije bila ptica, ona je bio cvijet gore. Okej, okay, zanimljivo se sam. Ne, ali ono što sam ja gledao nije bila ptica, to hoću reći. Okay. O, vidim te, pogledaj gore! Ćao! Ćao, meni treba clay, okej, okay, ne clay, nego clay, tako clay. Jesi dobio možda clay?
Ne, nisam. Oh, ne! Ne! Ptica nam došla, pojela nam crops! Ubije! A ne mogu, zbrisala je. Ok, dobila sam clay. Kao da imam puno clay-a, samo da me najkolo ne ponađe. Eee, čekaj, mogu bi ja researchat sve ove stvari što sam dobio. Ja sam researchala dosta toga, tako da ne brini. O, bove nerao sam naučio, sve sam naučio. Sve ja, bravo. Ja sve znam. Brž, ne sve. Sam ja već naučila. A nisam, ja nisam kliknula learn, ja sam samo researchala, okej. Okay. A eto ti. Morat ćemo mi ići odavde. Ja ne znam gdje je naš raft. Da, ali ja ne mogu da nađem rafta, spora sam. Pa idi okolo, naći ćeš. I ja je taman pecam, onak, tak da... Eto. Neće da pojede ajkula. Evo ga, upecao sam ti ribu, peče ti se. Aj pa moramo ići da, moramo prespavati, ali ti moramo ja samo ići. Ja se trudim, ali znaš. Ne znam, ja ništa ne znam. Ako me pip na ajkula, mislim da ću da umrem. Oh my god, gde je? Ja sam se okružila već 5 puta. Ajoj, noć je. I živcira me što ova tu vatra niš ne obasi, apsolutno ništa. Ja, ovo je kritična situacija za mene. Jo, još nam ovaj morski pas tu jede ovo. Ješ tamo. Ješ tamo, gde, u oko ga bodem. Dobro, lijepo. E, ako umrem, nađi mi telo. Ne mogu, zato što ne ostaju stvari. Ostaju stvari zato što imamo krevet. Šta misliš, zato sam ja napravila krevet? Tu sam, treba mi hrana. E, tu ti se ovo peče, imaš tu nešto spečeno, pa to pojede. Okej, ajde, uplovi nas. Moramo ići odavdje. Ja sam htio iskreno sa onim još plankovima napraviti sjekiru, ali nažalost nemoguće je, pošto nemamo plankova više. Tako da kreni. Nemam pojma, to si ti postavila. Zvonila sam ga. Tako da, to je to od ove epizode. Okej. Čekaj, stani, pre nego što završimo epizodu moram da napravim wet brick i moram da odem u research. I moram da stavim wet brick u research. Moram da kliknem research. Ne mogu da... O, wet brick! Hvala ti. Ne, daj, vrati mi ga. Moram da oskušim wet brick. Vrati mi ga. Dao sam ti. Gledaj sad. Vidi. Ajde. Ne! Ide ti to, jel da? A. Gdje je wet brick? Aha. Oga. Čekaj, sad treba se suši, kad se suši, researchamo ga, imamo smelter. Hoćemo onda spavat. Hoćemo sad spavat. Ne, sad završavamo epizodu, čao. Ćao!